Ovako, danas rešavamo jedan veoma zanimljiv zadatak koji pritom nije nešto preterano težak, mada je malo zbunjujući ovako sad kad krenemo da ga čitamo. Kaže, za koje cele vrednosti broja n je izraz n na kvadrat plus 1 kroz n plus 2 također ceo broj. Dakle, imamo ovde razlomak. Postavlja nam se pitanje šta u ovom razlomku da stavimo, koji broj da stavimo umesto n, pa da kad to sve izračunamo, uopšte više nemamo razlomak. Dakle, koje cele brojeve da dodamo, da taj razlomak, iako je razlomak, na kraju kad se sve to izračuna i pokrati, ostanemo bez razlomka. Ja ću na brzaka to ovde da prepišem, dakle imat ćemo n na kvadrat plus 1 kroz n plus 2, kako da ga dovedemo do toga da nije razlomak. Pa možemo malo da ga istransformišemo. Dobro bi bilo kad bismo gore imali nešto da možemo da skratimo gornji i donji deo razlomka s n plus 2, što znači da gore bi trebalo nam se pojavi nekako n plus 2. Mi ćemo to da uradimo tako što ćemo gore da namestimo ovo izraz n na kvadrat plus 1 na razliku kvadrata. Dakle, ja ću uzeti i gornji deo ću napisati kao n na kvadrat minus 4, ali da bi gore ostalo n na kvadrat plus 1, ja ću morati da dodam i plus 5, jer imamo 5 minus 4, to je 1. Dakle, ja sam praktično ovu jedinicu ovde što sam imao napisao kao plus 5 minus 4, a dole imamo n plus 2. Zašto je to toliko bitno? Pa bitno je zato što ovdje imam n na kvadrat minus 4. A šta je n na kvadrat minus 4? To je isto što i n na kvadrat minus 2 na kvadrat. Pa onda tu možemo da primenimo formulu za razliku kvadrata. I kada primenimo formulu za razliku kvadrata, to n na kvadrat minus 4, to jest n na kvadrat minus 2 na kvadrat, možemo napišemo kao n minus 2, što množi n plus 2, i na kraju ovo plus 5 samo prepišemo. A dole imamo kroz n plus 2. I sad ne možemo i dalje da skratimo, jako ovdje imamo n plus 2 i n plus 2, nego možemo ovo da rastavimo na dva razlomka. Prvi razlomak bi bio ovaj ovdje, dakle imali bismo n minus 2, što množi n plus 2, pa kroz n plus 2, a sljedeći razlomak je plus 5 kroz, dakle drugi razlomak je sad ovo ovdje. Dakle, plus 5 kroz n plus 2. I to je sada dalje jednako, skratim ovde n plus 2 i n plus 2 sa n plus 2, ostane gore 1, dole 1, ali to je nebitno, nećemo i da ga pišemo. Bukvalno nam ostane ova samo zagrada n minus 2, pisat ću je bez zagrade, i ostane nam ovaj razlomak 5 kroz n plus 2. Dakle, dobili smo da ovaj deo nema razlomak, ali ovaj drugi ima. Pa kako da ga namestimo da i on nema? Ajmo da razmislimo, dakle, kad imate tako neki razlomak 5 kroz n plus 2, da to uopšte ne bi bio razlomak, poželjno je da dole se pojavi jedinica. Znači to praktično da bude kao 5 kroz 1. Ili da se pojavi recimo minus jedinica. Ili bi moglo dole se pojavi petica, pa bismo imali razlomak 5 kroz 5, to može se skrati 5 i 5, ili da imamo razlomak 5 kroz minus 5. Drugim rečima, od ovog našeg n plus 2 se očekuje da može da bude jednak 1, ili recimo da bude jednak minus 1, ili da bude jednak 5, ili da bude jednak minus 5. I onda sad rešimo te jednačine, dakle ovde ovo plus 2 kad prebacimo sa desne strane, imat ćemo da je n jednako 1 minus 2, odnosno dobit ćemo da je n jednako minus 1. To je prvo rešenje. Drugo rešenje, uzmemo ovo plus 2, prebacimo i dobije se da je u ovom drugom slučaju n jednako minus 1 minus 2, odnosno n će biti jednako minus 3. To je drugo rešenje. Treće rešenje bi bilo da opet ovo plus 2 prebacimo, imat ćemo da je n jednako 5 minus 2, odnosno n će biti jednako 3. I imamo četvrto ovo, dakle imamo ovo plus 2, prebacimo tamo, to će biti minus 5 minus 2, odnosno n jednako minus 7. Dakle, n može da bude neki od brojeva 1, pardon, minus 1, minus 3, 3 ili minus 7. Znači, samo za ta četiri broja,
koja budemo birali cela, ćemo imati situaciju da ovaj polazni razlomak nije razlomak, nego da će jednostavno biti ceo broj. Jer kada smo ovo uprostili, ovaj izraz, dobili smo da je on sastavljen iz jednog celog broja i razlomka 5 kroz n plus 2, a to 5 kroz n plus 2 neće biti razlomak samo kad n bude bio jedan od ovih brojeva. To je to što se tiče ovog zanimljivog zadatka. Vidimo se uskoro sa novim zanimljivim zadacima. Pozdrav i sve najbolje!